Više bivših učesnika zadruge govorilo je da mnogi učesnici realitija ne vode naročito računa o higijeni. Miljana Kulić sinoć je učinila nešto što retko imamo priliku da vidimo u Beloj kući. Ona je nakon izbacivanja rešila da očisti deo spavaonice u kojem ona spava. Podigla je svoj krevet i počela da briše i riba, a usred njenog posla odigrala se i jedna zanimljiva scena. Skloni se, govorila je Miljana majci, a zadrugari su iznenada u to ime zapevali numeru Saške Karan, skloni se od mene ti, tebe je i duša sita.